Đilas lopov, Mišković lopov, Jeremić lopov, Šolak takođe, a svi na slobodi. Hapse se državni sekretari, direktori javnih preduzeća, većnici, svi zbog sumnje na korupciju, a onda ili im se odugovlače procesi ili dobiju oslobađajuće presude. Da li se i kako Srbija bori protiv političke korupcije, razgovaram sa Radovanom Lazićem, zamjenikom javnog tužioca u apelacionom javnom tužilaštvu u Novom Sadu. Gospodine Laziću, dobrodošli u studiju Južnih vesti i u Niš. Bolje vas našao, dobar dan. Samo bih molio malu ispravku. Uh-huh. Znači, ja nemam ovlašćenja da govorim u ime apelacionog javnog tužilaštva uh-huh. u Novom Sadu, pa nisam u tom svojstvu ni došao u studiju. Uh-huh. Izveštaj koji sam predstavio sam uradio kao član SEPRIS-a uh-huh. i kao član Državnog veća tužilaca. Da, tako ćemo i voditi ovaj razgovor, ali prosto... No, morao sam samo da kažem ovo. Na toj ste funkciji, prosto da ljudi znaju gde tačno radite i zbog čega ste i bili autor ovog izveštaja o kome ćemo da pričamo. Izveštaj se zove Pravni i politički položaj u borbi protiv visoke korupcije, tako? Tako je. Čini mi se da ste imali težak posao, jer poverenje građana da postoji borba zapravo protiv političke korupcije je sve manje. I mislim da i tužiocima s druge strane sve teže u ovom periodu i u vremenu u kojem živimo. Kakvi su vaši zaključci? Pa moj posao prilikom sačinjavanja izveštaja nije bio toliko težak. Mnogo teži posao je zaista borba protiv političke korupcije. A poverenje građana o kojem govorite u takvu borbu protiv visoke korupcije je takvo zato što borbe protiv visoke korupcije suštinski nema. Mm-hmm. Da je ima, bilo bi veće poverenje i to se može zaključiti iz izveštaja. Međutim, ne samo iz izveštaja, to se može zaključiti iz našeg svakodnevnog života, znači iz onog što nas okružuje i onoga što nam se dešava. Izveštaj se više bavio s time zbog čega je to tako i šta je problem. Mm-hmm. A šta je problem? Pa tome možete pristupiti na više načina. Znači, problem može biti objektivni, može biti subjektivni. Ako je subjektivni, onda su problem ljudi. Oni koji treba da preuzmu teret i odgovornost u tom suzbijanju visoke korupcije. I to je inače recept koji se pokušava i nameće najčešće od strane različitih političkih, izvršnih i zakonodavnih vlasti unazad 30 godina. Problem su ljudi ne valjaju, hajde da ih smenimo, dovedemo nove, pa će onda da nam procveta i borba protiv korupcije će da se zahukte. Međutim, uprkos tome što je bilo već nekih 5-6 reizbora u zadnjih 30 godina, velikih potresa, velikih kadrovskih promjena, imamo takav utisak da korupcija i dalje postoji i da je stanje sve gore i sve teže, a borbe protiv korupcije nema. Onda će biti da nije samo problem ljudski faktor. Uh-huh. Ne, ja mislim da je problem sistemski uh-huh. i to se može zaključiti iz izveštaja da je problem sistemski. Ja znate o čemu se tu radi? Ako je sistem pokvaren, koga god da stavite u takav pokvaren sistem, pokvarit ćete i njega. Uh-huh. Ako je sistem zdrav, onda može da funkcioniše. U pokvarenom sistemu ni najbolji ljudi ne mogu da pokažu svoje kvalitete. Kad ste govorili o kadrovskim promjenama, mislili ste na kadrovske promjene verovatno u tužilaštvima, u generalnu pravosuđu? Pa i generalnu pravosuđu i posebno u tužilaštvima. U tužilaštvu ste imali, znači, opšti reizbor 92. godine. Imali ste opšti reizbor 2001. godine. Imali ste opšti reizbor 2002. godine. Imali ste delimični, a skoro opšti reizbor, odnosno opšti reizbor za sve one koji su napredovali u prethodnom periodu 2004. godine. Pa ste imali u čitavom pravosuđu opšti reizbor 2010. godine. Znači, koliko je to? Ne znam jeste brojali. Nisam brojao, ali ima dosta. Ali je bilo. I stalno se, znači, menjaju ljudi, a ništa se ne popravlja. Da, a kako da popravimo taj sistem koji bi trebalo da se... Prvo moramo da vidimo koje su smetnje u sistemu. Mm-hmm. Zašto ta borba ne funkcioniše? I zašto ona ne daje rezultate? Zašto efekata nema? Prvi razlog je samo organizacija tužilaštva i položaj tužilaštva u sistemu izvršne vlasti. Naime, tužilaštvo je njegov ustavni položaj, njegova je takav da je on naslonjen i vezan na izvršnu vlast. Ono je, ustavom je proklamovano samostalnost tužilaštva, ali ta samostalnost nema garancije. Svi šefovi tužilaštva, uključujući i republičkog tužioca, sve ih bira skupština na predlog vlade. Državno veće tužilaca ima samo jednu malu ulogu u procesu izbora tužilaca, a ta uloga je da predlaže
da on ne čak ni da predlaže, nego da dostavlja vladi listu kandidata. S tim što ako dostavi samo jednog kandidata, što može, vlada onda ima pravo da taj predlog vrati. Mm-hmm. Čak i ako dostavi više kandidata, vlada ne može da vrati, ali skupština može da ne izabere ni jednog. Mm-hmm. I to nam se desilo. Nama se, znači, više od 10 takvih lista za izbore na, znači, za više od 10 šefova tužilaštva, skupština nije izabrala ni jednog. Mm-hmm. Tako da je to de facto politički proces u kome politika ima ključnu ulogu. Identičan je izbor republičkog javnog tužioca, koga također bira skupština na predlog vlade. A tužilaštvo je, znači, centralizovano, strogo hijerarhijski organizovano, gde u zemlji imate u stvari samo jednog tužioca sa punim kapacitetom, to je republički tužilac. Uh-huh. Znači, on može da uđe u svaki predmet koji se uh-huh. vodi u Nišu, Pirotu, Vranju, Subotici, Bačkoj Palanci ili Beloj Palanci. Uh-huh. Potpuno je nebitno. Znači, može svaki predmet da reši sam. Može da svaki predmet uzme od zamenika ili tužioca i da ga da nekom drugom. Može da izda obavezno uputstvo u tom predmetu. Sa takvim ovlašćenjima, on je u stvari jedini tužilac koji je zaista samostalan i koji ima pun kapacitet da odlučuje. A koliko je samostalan od političke vlasti, zakonodavne izvršne vlasti, koliko može biti kada ga bira i razrešava skupština, a na predlog vlade. Jeste. I pomenuli ste da... To je jedna stvar. Drugi problem je, izvinite, drugi problem, također ključni problem, je odnos tužiloštva i policije. Tužiloštvo je kao telo bez ruku i nogu. Tužiloštvo ne može nijedan dokaz praktično da prikupi samo. Ono je oslonjeno na policiju. Tužilaštvo kod nas nema svoje istražiteljske službe, svoje istražiteljske jedinice. Ali mora da bude istraga. A policija je direktno pod političkom kontrolom. Čak da imate najnezavisnije tužilaštvo sa ovakvim, znači, odnosom sa policijom, kriminalističkom policijom, koja je deo potpuno drugog državnog organa, koja ima svoju organizaciju, svoju hijerarhiju, to ne bi uspelo. Samo da pojasnimo kratko. Dakle, tužilaštvo, za one koji ne znaju, tužilaštvo vodi istrage, ali zapravo policija to radi za njih, je li tako? Ne. Tužilaštvo rukovodi predistražnim mm-hmm. postupkom mm-hmm. koji vodi policija, mm-hmm. a tužilaštvo sprovodi istragu. Međutim, u predistražnom postupku se prikupljaju ključni materijalni dokazi. Mm-hmm. Oni se prikupljaju, znači, još u predistražnom postupku. U samoj istrazi se, u praksi, tu se saslušavaju svedoci, tu se rade veštačenja, ali samo prikupljanje predmeta, samo prikupljanje, znači, materijalnih dokaza se radi, to je ključna stvar mm-hmm. u predistražnom postupku. Da, i tu se javljaju problemi, je li tako? Pa radi se o tome što je tužilac, znači, praktično rukovodilac predistražnog postupka, mm-hmm. a nema nikakve instrumente da tu rukovodeću ulogu ostvari. Mm-hmm. Znači, primjera, znači, ako tužilac kaže policajcu koji radi operativnom policajcu na nekom predmetu, jedna stvar, a njegov starešina u policiji mu kaže drugo, a koga će on poslušati? Jasno. Da li nekog tužioca koga po zakonu treba da posluža ili svog starešinu koji može da mu doda 10 ili 20% da mu poveća platu, da ga nagrade, ili može da ga kazni skidanjem 10 ili 20% plate sam, bez ikakvog postupka. Uh-huh, uh-huh. Govorili ste o kadrovskim promjenama koje su česte, a ako sam ja dobro pratio, nedavno je, pomenuli ste pritom i republičkog javnog tužioca, gospođa Zagorka Dolovac je produžila svoj mandat nedavno, reizabrana je na tu poziciju. Međutim, mnogi se žale upravo na njen rad. Rekli ste da su njene ingerencije najšire i najveće od svih tužilaca, da kažem, u Srbiji. Međutim, mnogi se žale na njen rad, kažu da ne preuzima. Ja sam samo ovde u naslovu naveo neke, to su zapravo novinski naslovi i afere, ono što mi srećemo, a ništa od toga ne znamo i da li se uopšte nešto radi po tom pitanju, da li se istražuju sve te sumnjive radnje tih ljudi koje političari jedni druge prozivaju. Zbog čega imamo tako inertno republičko javno tužilaštvo? Ja ne mogu da komentarišem rad republičke javne tužiljke zato što je ona nadređena meni, a ne ja njoj. I njen posao, njena nadležnost je da kontroliše između ostalih i moj rad. A ja nisam pozvan, znači, da komentarišem, pogotovo ne da ocenjujem njen rad, tako da ne mogu da vam odgovorim na to pitanje. Zašto je javnost zadovoljna ili nezadovoljna njenim radom? Zato sigurno postoje određeni razlozi. Mislim da ona pravi jednu grešku, a to je što se ne otvori više prema javnosti i što ne da
objašnjenja koje javnost očekuje, informacije koje javnost očekuje zašto se neki postupci vode ili se neki postupci ne vode i na koji način se vode ili ne vode. Mislim da je u stvari to odsustvo neke vrste transparentnosti, na neki način to izbjegavanje kontakta sa javnosti, da u stvari njoj pravi prilično veliku štetu i možda sama ocena njenog rada ne bi bila tako negativna od strane javnosti, naravno, da je otvorenije. A koliko čutanjem generalno, sad da ne idemo sad samo da govorimo o republičkom tužiocu, koliko tužioci čutanjem mogu da stvori utisak kod javnosti da su zapravo deo te neke prljave političke igre i tih nekih afera koje se samo... Pazite, sam posao tužioca je prilično osjetljiv i vrlo je osjetljivo govoriti u aktualnim predmetima i iz nekoliko razloga. Znači, vi ako govorite i obaveštavate javnost o nekim detaljima iz predmeta, možete da ugrozite istragu koju sami vodite, da skačete sebi u usta. Sad, na primjer, kažete neki, imamo informacije, prikupili smo dokaze da, recimo, okrivljeni koji je nepoznati, koji je u bekstvu, ne znam, je u tom trenutku nosio crvenu jaknu i plavu kapicu, pa onda će taj da je baci. Jasno. Tako da ne možete da delite informacije u nekim fazama postupka koji su prilično osjetljivi. Da, ali zar nije za tužioce dovoljno... Mnogo je važnije i takvu bi praksu trebalo uspostaviti, da za one predmete za koje je javnost zainteresovana, tužiloštvo javnosti objasni odluke i javnost iznese razloge za odluku. Bilo da je odluka da goni ili da ne goni. Vrlo često, znači, javnost i mediji su zainteresovani i za neke detalje za koje je tužilaštvo zaista ima razloge da ih ne saopštava, upravo iz razloga o kojem sam govorio. Međutim, ono što bi tužilaštvo trebalo da uradi i zašto nema nikakvih smetnji da uradi, a to je da je i javno obrazloži odluke kada je javnost zainteresovana za njih. Da, a zar nije za tužioca, posebno za republičkog javnog tužioca, pa i za ove tužioce koji rade u specijalnim odeljenjima za borbu protiv korupcije u nekoliko gradova u Srbiji, dovoljno da ako neka, nazovimo je opet afera ili informacija iz javnosti ili medija koja se okupira javnost, kao što je, na primjer, afera Krušik koja je bila aktuelna, zar nije to dovoljno da se pokrene neka istraga, preistražni postupak, a posebno da se na neki način tužilaštvo obrati javnosti i kaže da makar rade na slučaju, prosto zarad eto neke istine na kraju kraja. Svakako bi trebalo da se o tome obavesti javnost, kažem, kada je javnost zainteresovana. U konkretnom slučaju, što se tiče Krušika, jeste nešto preduzeto i o tome je javnost obaveštena. Znači, nisu, to je tužilaštvo za organizovani kriminal, je kako je upravo preko javnosti saopštilo da se, preko medije saopštilo da je tražilo prikupljanje obaveštenja u vezi sa informacijama koje je gospodin Obradović dao i to jeste objavljeno. Znači, oko druge stvari, koliko ja znam, kada se pojave takve informacije, to tužilaštvo zaista proverava. Sad, pitanje je koliko često o tome obaveštava javnost, ali svakako bi bilo vrlo korisno za samo tužilaštvo da bar obavesti javnost da li nešto o tome radi ili ne. I mnogo, mnogo manje bi udarac sa sebe otklonilo, zato što bi rekli, jel, radimo ako već nešto rade. A koliko je meni poznato, najčešće rade nešto. Da. Mislim da vi ste rekli da mislite da su se oni oglašavali. Čini mi se ovako da je... Ne, bila je informacija u medijima. Ne, za Krušik da, ali generalno mislim za sve te priče koje se pojavljuju po novinama, svakog dana izađe nešto što bi moglo da bude posao za tužilaštvo. Mislim da javnost ne deli, da nema te utisak i ne deli vaše mišljenje. Govorili ste o... Izvinite, za šta da ne deli? Pa da se tužilaštvo redovno oglašava. Ne, ja sam rekao da se ne oglašava i da bi trebalo da se oglašava. U ovom konkretnom slučaju se jeste oglasila, ali i u drugim situacijama, znači, tužilaštvo proverava te navode iz javnosti, ali bilo bi dobro da o tome obavesti javnost da li nešto radi ili ne radi. Ja sam to rekao. A problem je upravo zbog toga što to ne obaveštava javnost, najčešće. Nismo se razumeli. Da. Govorili ste o mogućnostima nekih pritisaka i kontrole zapravo tužilaca od njihovog imenovanja pa nadalje. Da li taj pritisak zaista postoji? Kako danas tužioci rade?
Pa imate, pazite, imate više vrste pritisaka. Pritisak može biti u konkretnom predmetu. Uh-huh. Znači da neko od postupajućeg tužioca ili postupajućeg zamenika tužioca zahteva neku vrstu postupanja u predmetu. Taj pritisak može biti i drugačiji. To je znači da se kroz javno komentarisanje tužilačkih odluka vrši u stvari pritisak na tužioca koji treba da donese odluku. I to vam je pravilo koje se stalno dešava. Vi svaki dan praktično možete videti nekog od najviših državnih funkcionera. Bilo da je u pitanju predsjednik Republike, bilo da je u pitanju ministar policije, bilo da je u pitanju neki drugi ministar, da komentariše neko postupanje tužioca i jasno stavlja tužiocu do znanja kakvu odluku od njega očekuje. Time se vrši pritisak ne samo na tužioce, nego i na sud. I stvara se, u stvari, razvija se jedna vrsta autocenzure kod sudije i kod tužioca koji treba da odluči. Uh-huh. Mislim, ne moramo mnogo da budemo maštoviti da zamislimo kakva je moć izvršne vlasti i kakva je moć politike. I kada predsjednik Republike nešto kaže, javno, znači, kaže šta očekuje, javno kaže da je neko, na primjer, najveći narkodiler, uh-huh, ili da je neko najveći lopov, ili da je neko najveći kriminalac. Mm-hmm. Kako taj tužilac može potpuno, znači slobodno, nezavisno i samostalno da odluči? Čak da je sazdan od čelika. Da. Znači od onog materijala što su govorili kako su sazdani komunisti 30. godina, jel? Znači, opet to ne može da na njega ne utiče. Da, a i kad bude samostalan, opet imamo reakciju na odluku. To je jedna vrsta da mi imamo praksu, u stvari, političkog komentarisanja. Mm-hmm. Postupanja pravosudnih organa i tužilaštva i suda i na taj način vršenje pritiska, znači da bi se odluka donela na određeni način i u određenom pravcu. To je jedna stvar. Imate znači one druge kada se pritisak vrši tako što se direktno zahteva, mm-hmm, najčešće se to radi preko tužilačke hijerarhije, mm-hmm, kroz tužilačku hijerarhiju, neko sasvim određeno postupanje. Kako rešiti taj problem? Vi ste i u ovoj studiji, u ovom izveštaju u kojem smo govorili u uvodu našeg razgovora, pomenuli amandmane i izmenu Ustava. Da li bi se tim amandmanima nešto rešilo i po tom pitanju? Moglo bi da se reši nešto, ali da su amandmani drugačiji. Znači, da se amandmanima Ustava predviđa, znači da tužilaštvo u Srbiji bude nezavisno. Onda bi oni doprinosili rešavanju tog pitanja. Međutim, ovi amandmani uopšte ne idu u tom pravcu, a moglo bi se čak reći da idu unazad i da čak ne samo što smanjuju politički uticaj na tužilaštvo, koji je sada već prilično velik. Mislim na uticaj politike prilikom izbora u prvom redu starešina tužilaštava, javnih tužilaca i naravno i republičkog javnog tužilaca, gde je sada politički uticaj velik. Šta ćete veći kad ih bira Skupština na predlog vlade? E sad, ovi amandmani su tako formulisane da se isključuju i Skupština i vlada iz tog izbora, ali se to prepušta jednom drugom telu koje će se zvati Visoki savet tužilaca, a u kome će vladajuća većina imati većinu. Znači, neće birati Skupština, nego će birati neko telo u kome će Skupština imenovati većinu članova. Dakle, bit će faktički ista priča. Praktično će biti ista priča. To više liči, znači, na zamazivanje očiju, kao da je to neki zahtev, na primjer, iz Evropske unije. Morate, znači, isključiti politiku iz izbora šefova tužilaštva, on kaže, evo, isključili smo, više Skupština ne bira, niti vlada predlaže, nema veze sa Skupštinom i vladom, ali je Skupština izabrala ono telo, barem većinu u tom telu koje će vršiti. Da, a ja volim da gledam Narodnu skupštinu, ove zasedanja, pa često čujem tamo od poslanika da kažu, ma nigde ne postoji nezavisno tužilaštvo, nigde ne postoji skroz nezavisno pravosuđe, pa ima onih koji bi hteli da, na primjer, u pravosuđu kadrovira malo i predsjednik, bilo i takvih predloga. Generalno, da li postoji nezavisno tužilaštvo i gde u svetu? Da li postoji potpuno nezavisno tužilaštvo ili potpuno nezavisno sudstvo? Ja takvu ocenu ne mogu da dajem. Znači. Ali da li ste međutim, u studiji, govorili ste u vašem izveštaju o tome, pisali ste. Međutim, ono čemu se radi tamo gdje je, znači, ustavom garantovana, postoje zemlje gdje je ustavom garantovana nezavisnost tužilaštva, kao što je Italija, kao što je Portugal, kao što je Belgija, kao što je Španija i tako dalje. Da ne nabrojam više, u 32 evropske zemlje je
ustavom proglašena nezavisnost tužilaštva i ustavom je garantovana nezavisnost tužilaštva. Kao što je i nezavisnost suda. Nezavisnost suda nigde u svetu u pravničkim krugovima, nezavisnost sudstva nije sporna. I, znači, u svakoj zemlji je nezavisnost sudstva nešto što se više ne preispituje, što se podrazumeva. Znači, to je jedan standard koji je dostignut. Kod nas se i to pitanje postavlja. Sudstvo je i kod nas po ustavu nezavisno. Da li je suštinski nezavisno? Ja mislim da nije. Tako da nije dovoljno da vi ustavom samo proglasite nezavisnost. Vi morate dati i garancije da će se ta nezavisnost zaista ostvariti. Kako se daju te garancije? Ko treba da ih da? Pa prva stvar je znači normativna. Normativno okruženje, da se ustavom daju te garancije, da se zakonom daju te garancije. Druga stvar je sve samih ljudi. Ja mogu, meni može ustav i zakonodavac da kažu da sam nezavisan koliko hoću. Ako ja u svojoj glavi nisam, i ako ću ja poslušati šefa kad mi nešto kaže, i ako znam da on to nema pravo, onda te nezavisnosti nema ništa. Da, i za kraj pitanje je, pošto smo počeli sa nekim zaključkom da ne postoji neka želja da se borimo protiv visoke korupcije, generalno da država nema... Ne bih rekao da ne postoji želja, mislim da ne postoji politička volja. Politička volja, u redu. Međutim, nacionalnom strategijom za borbu protiv korupcije je konstatovano da u Republici Srbiji postoji razvijena svest i politička volja da se postigne značajan napredak u borbi protiv korupcije. To sam napisao i u izveštaju. Tako je, ja citiram deo iz vašeg izveštaja. Sad tvrdite suprotno u odnosu na ono što piše u zvaničnom dokumentu. Ne, ja sam citirao nacionalnu strategiju. Naravno, ja kažem, vi iznosite sada zaključak, u nacionalnoj strategiji piše da ima, da postoji političke volje. Da, ali sad nije u pravu, to je moje pitanje. Imate izveštaj GREKA iz 2018. godine, ne izveštaj, nego opomenu Srbiji da nije ispunila ni jednu od 13 preporuka. Imate izveštaj iz 2019. gde se konstatuje da ni jedna od 13 preporuka nije ispunjena. Znači, ja sam i to napisao u izveštaju. Tako i kažem, država je neke stvari pokušavala. Donela je ona nacionalnu strategiju za borbu protiv korupcije još 2005. godine, pa je donela novu za sledeći period 2013. godine, pa je osnovala posebna odeljenja pri višim tužilaštvima u Nišu, Kraljevu, Beogradu i Novom Sadu. I sve to uradi. A da li je to pravi put? Da li je to urađeno na pravi način? Da li imamo efekte borbe protiv korupcije? Nemamo. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanković.